ću da sudim. Nemoj golube da moram da dolazim iz šume da zavodim red, jasno? Nema potrebe. Ti možda i ne znaš, ali on uopšte nije pogonski inženjer jake struje. Ne, on je običan električar. Banderaš. Ceo svoj život je proveo po banderama. Sa svih canglom i motocanglom u rukama. Ja sam ga skinuo. I pitao sam ga. Polako, duže. Je li duže, hoće ti prići nam? Hoću ga. Hoćeš li poštovati statut i direktive? Hoću. Sve dok se nije obogatio i ja. Natalija. Elektra.